Pa evo, došli smo na ideju da jedan dan posvetimo kućnim ljubimcima. To mora da bude vikend, ne može radnim danom zbog životinja koje ne mogu dolaziti. Znači, ja zaključam, Marija. U ovom prostoru. Imamo dosta prijavljenih učenika, znači izložba kućnih ljubimaca je organizovana na nivou škole za sve učenike od 1. do 8. razreda. Učenici su se prijavljivali, imamo nekih 60 učenika sa svojim ljubimcima prijavljenih. U pet kategorije će se naime takmičiti, jer je ovo malo i takmičarski deo, izabraćemo najbolje u svakoj kategoriji. Imamo kategoriju rasnih pasa, pasa mešanaca, mačaka, kategorija ptica i ostalih sitnih kućnih ljubimaca. Tako da će u svakoj kategoriji najlepši dobiti pehar, a prva tri svake kategorije dobit će posebnu diplomu, tako da deca malo osete taj takmičarski duh. Odlično. Da li su zastupljene sve životinje, kako ste ih vi klasifikovali po grupama? Jesu li od svih tu po neke? Da, po neke. Uglavnom imamo rasnih pasa i pasa mešanaca najviše. Imamo ptica, pa možete da prođete da pogledate. Imamo u dvorištu i dece koje nisu dovela kućne ljubimce, nego su eto došle malo da se druže sa svojim drugarima i sa životinjama.